Dobro je, radi snimanje tona. Ok. Dakle, sad zaista high side driver. Ok. High side driver. Prvo, ja ću da se fokusiram na buck converter. Dakle, kod boosta to definitivno ne treba. Kod buck boosta je malo specifičan, tu je mnogo teža situacija nego kod baka, ali ajde probam sada sa bakom. Ovde neka bude izlazni deo baka, dakle C, ovde neka bude I out, plus minus V out, L i L. Ok, to je to. Zamena dioda neka bude nacrtana ovde, dakle, a gore ostavljam prostor da stavim moj tranzistor, moj prekidački element. I evo ga ovde prekidački element, to neka bude nekakav MOSFET, evo ga. To je MOSFET, ovde mogu da mu nacrtam antiparalelnu zamajnu diodu koja je obično parazit kod nekog VMOS-a koja se dobija, a da je niste tražili. E sad, ovo će da se napaja iz nekakvog napona VIN, evo ga ovde neka bude taj bar, gde ide VIN. Evo ga, VIN. E sad, imam MOSFET. Šta da radim sa tim MOSFETom? Prvo, kad ga napunim, hoću da kontrolisano bude njegovo pražnjenje. Dakle, da izvesno mogu da ga ispraznim sa ovim otpornikom ovde. Drugo, moram da mu kontrolišem struju gate-a, evo ga ovde, otpornik za kontrolu struje gate-a. Kako ćemo njih da zovemo? Neka bude ovo RG2, to je za pražnjenje, i RG1 koji je za limitiranje struje gate-a. Tu struju gate-a treba nešto da obezbedi, a to nešto što će da obezbedi, za pražnjenje struje gate-a neka bude jedan PNP tranzistor. Ovde ostavite malo prostora, to ćemo da docrtamo posle nešto. A za punjenje gate-a jedan PNP tranzistor BC337. E sad, šta je? Ajde, kako ćemo to da koncipiramo celu stvar? Ja treba da uključujem i isključujem ovaj tranzistor od ozdo. Šta znači odozdo? Referred to ovaj ground ovde. Ja mogu tu sam da uradim sledeću stvar. Pretpostavite da imate na raspolaganju nekakvu bateriju za napajanje. Ovo neka bude VVVX. Nemam nikakvo pametno ime da dam. I šta ja hoću da uradim sada? Ja hoću da uradim sledeće. Imam taj napon VX, to je neka baterija za napajanje. Šta god, možda bude zaista baterija. Šta god bi. I ona mi daje šta treba da napunim gate, i mogu da ispraznim gate preko ovog donjih tranzistora. Neka ovo bude Q1, neka ovo bude Q2. E sad, kako ja to mogu da uključujem i da isključujem od ostalog? Mogu ovako. Ovde ću da stavim jedan otpornik i taj otpornik će da mi napaja Q1 i Q2. Odnosno Q1. Dakle, taj otpornik, kako ću ga zovem, neka bude RB. To je bazni otpornik. I sada, ako imam VX koji je dovoljan da mi uključi tranzistor, tada će da mi kroz RB vodi Q1, on će da radi na rubu zasićenja, dakle, bit će ovde napun tu negde VX minus VB, i to će da vam napuni gate, i bit će provodan tranzistor. Dakle, ovakva šema će da vam obezbedi provodan tranzistor. Q2 za sada ne služi ničem. I to ćete brzo da napunite tranzistor, zato što će bazna struja da se pojača preko tranzistora Q1, koji se pojačava sa zajedničkim kolektorom, i brzo da vam napuni gate preko RG1, RG2 će da prazni ako treba malo, ali glavno pražnjenje dolazi preko Q2. Kako ćete da ispraznite? Ispraznit ćete ovako, tako što ovde zakačite žicu, ispustite je dole na masu i ovde neka bude tranzistor Q3. I šta će ovde da bude? Koji signal? Ako je tranzistor Q3 provodan, dakle ovde će da bude signal SNE. Ako date struju, možete da stavite neki bazni otpornik, tu sad ima 300 fazona šta može da se uradi sa tranzistorom Q3, kako on može da se ubrza. Možete da koristite Baker clamp. Jeste li učili to? Jel sam spominjao to? Ja nisam. Baker clamp. Ok, to ću da mi ispričam posle. Dakle, Q3, ako imam ovde pozitivan signal, dakle, strujni signal, tako smatrajte, šta će, on će bude provodan. I on će da vam pokupi struju kroz RB. I on će da vam spusti na dole i da isključi tranzistor ovaj MOSFET, ovde, koji izigrava prekidač. A ako je Q3 neprovodan, onda će struja kroz otpornik RB da prođe kroz Q1 i da vam uključi MOSFET. Ok, to je to. Šta je problem? Problem je kako da napravimo VX.
Kako da napravite VX, to nije nikako zgodno da imate posebnu bateriju koja to napaja. Postoji jednostavan način za to. A jednostavan način za to je ovako. Uzmete i na mesto VX stavite jedan ljuti kondenzator. Dakle, jedan elektrolitski kondenzator koji će da bude CB. Neka bude takav, ne vezi. Dao sam mu ime, rekao B. I onda, kada ćemo da dopunjamo taj CB? Onda kada vodi dioda D. Dakle, kad ona vodi, ovde vam je napon nula. I malo će da vodi struju, a malo će te struje koja ide kroz IL da vam da dopunjavanje CB. Kako ćete da dopunjavate CB? Tako što ovde stavite jedan redni otpornik, RR, neka bude redni otpornik, i jednu diodu. Taj redni otpornik će da ograniči struju i onda ćete preko diode da dopunite CB kada vam je ovde napon nula. E sad, to biste punili na VIN, a može da vam bude puno. Ako vam je to puno, onda ćete malo da limitirate to. Kako ćete da limitirate? Tako što ćete da dodate jednu zener diodu. I vidite koliko je šema porasla sa nekoliko dodataka na funkcionalnost. Dakle, ovako se zapravo prave šeme u elektronici. Vi uzmete pa pođete od neke ideje, pa onda razrađujete i dodajete komponente koliko vam je potrebno. I ovo zener dioda, D zenerovo, ovo je Q3, ovo će da bude D, ne znam ni ja, D1, ne veze, neka bude sa nekakvim indeksom da se razlikuje, i ovo mi je high side driver. Dakle, to mi je osnovna verzija high side drivera. E sad, naravno, tu ima još ta zona. Ima tu načina, a šta ako ovoga nema, pa onda možda se doda ovde jedna dioda koja se vezuje ovde još. Dakle, to postoji sad, kažem, niz stvari, tako da sigurno dopunjavate kondenzator CB, međutim u principu za bilo šta normalno, za bilo kakav normalan rad sa svima je dovoljno sobstvena potrošnja i ovo sobstveno spuštanje dioda D, jer vrlo verovatno ako vodi dioda D, ovo će da se spusti niže, ispod, pa vam ni ta dodatna dioda, mogu da mi nacrtam ovde, ta dodatna dioda za sigurno pražnjenje, za sigurno dopunjavanje kondenzatora CB neće biti potrebna. Zbog toga tu dodatnu diodu mi obično ni ne stavljamo i dopunjavanje ide tako što vodi dioda D i kroz provođenje dioda D jedan deo struje koju bi ona provodila vam obezbedi dopunjavanje kondenzatora. I to je to. I ovo vam je kolo za high side drive. I to kolo za high side drive odlično radi ako se nalazite u continuous conduction modu. Dakle, continuous conduction mode. Međutim, šta nastane kao problem? Problem nastane ako se nalazite u discontinuous conduction modu. Zašto? Zato što u discontinuous conduction modu, napon ovde, vam skoči na V out. Dakle, dioda je vodila, dakle, imali ste prvo V in, kada je S on. Pa onda imate nulu, kada je S off. I onda imate napon V out, kada je S off. Znači, šta je problem tu? Problem je što ovde napon poraste. I taj napon koji poraste, a pritom isključen prekidač, vodi vam tranzistor Q3. Šta se događa u tom slučaju? U tom slučaju preti opasnost koja se događa da vam struja kalena koja teče u inverznu stranu, malo se povuče te struje, krene da teče kroz direktno polarisan pen sproj Q2 i kroz Q3 na masu. Dakle, ovo je put struje koja će da vam spali Q2. I onda da bi se blokiralo, dakle, to je jedna stvar koja se ne primeti, jer ljudi obično razmatruju samo continuous conduction mode i kaže, ok, to je to, pustite ga u discontinuous conduction mode, počne ovaj tranzistor da vam kuva. Kako to znam? Pa tako što mi se to desilo. Evo ga, sad ovo obrišem, evo ga, i ovo obrišem, evo ga. I šta se rešava? Tu postoji odlično rešenje, a to odlično rešenje je potpuno genijalno. Blokirate tok struje u suprotnu stranu dodavanjem još jedne redne diode. I to je to. I ovo postoji kao integrisano kolo. Dakle, to vam je integrisano kolo, ja to imam na laboratorijskim vežbama napravljeno, u diskretnim komponentama da možete da pratite signale. Međutim, to postoji kao integrisano kolo i već sam vam pokazao, negde sam, da li sam isklonio, ili ih nisam sklonio, ne, nisam, stavio sam papire na njih. Dakle, ovako izgledaju ti high side driveri. Dakle, ovo vam je test kolo za te high side drivere, ono može čak i da se iseče ovde, ne može da se lomi, nego imate ovde isprekidane linije da mogu da se iseku određeni driveri. I ovo je reklamno test kolo gde zalemite tranzistor i probate kako sa konkretnim tranzistorima, to radi Silicon Labs, kako sa konkretnim tranzistorima driveri, a to su ova integrisana kola, rade.
Dakle, ovde su vam tranzistori, gornji i donji, to ću vam objasniti kada vam budem pričao H-bridge kako, šta se događa u tom slučaju, a drajvovanje je ovde na ovoj strani. Šta je poenta? Šta vam je obezbedilo onaj gornji napon, onaj napon koji je preko napona V-in, da biste drajvovali MOSFET? Kondenzator CD. Dakle, koristimo bootstrap princip i taj, to bootstrapovanje, tada bi od D1 ne vodi, jednostavno obezbeđuje nam kondenzator CB drajvovanje tranzistora u slučaju da je, kada je tranzistor uključen, naravno. To je to. Dakle, vidite da vam je high side driver jedno kolo. To kolo je obično integrisano kolo, ako nije integrisano kolo, ono ima dosta komponenti. Kod vas, u beleškama za predavanje, postoji low side driver kao početak, koji se nalazi kao element high side drivera. Onda, postoji još jedna varijanta, to je koju mi zovemo popularno tiristorska, nju neću da vam pričam sada, ali je, excuse me, logika potpuno ista, na potpuno isti način vam radi kao i ovaj high side driver. Dakle, postoji više načina realizacije, međutim, suština se nalazi ovde. Šta sam još teo da vam kažem, obično, ovo kad crtamo, nacrtamo, ne znam zašto mi to bode oči jer ništa ne znači, diodu D1 kao prvu, dakle D1 koja dopunjava, a ovo je current limiting otpornik RR. Zener dioda služi da vam ograniči napon, jer ovaj vein može da bude veliko, može da bude 100 V ili tako nešto. Naravno, postavlja se niz pitanja koliki treba da bude RR. RG1, RG2 sam vam već rekao tipične vrednosti, koliki treba da bude RB, to se relativno lako može naći. I ostao je Baker plan, da vam ispričam za Q3. Šta je problem? Problem je što bipolarni tranzistori, koji njih ovde koristite, imaju ružnu osobinu da se jako loše ponašaju ako su, kada su zasićeni. Zato ne treba da ih pustite duboko u zasićenje, i da ih ne pustite duboko u zasićenje, onda kad im gurate struju baze, koristi se dobar štos koji je Baker clamp, koji ga drastično ubrza, bipolarni tranzistor, a to je da dodate dve diode. Mislim da to digitalci više ne predaju, pošto su bipolarni tranzistori iz te zone izašli, a dakle, Baker clamp vam sprečava zasićenje tako što pobuda ide ovako. Dakle, kada pobuđujete tranzistor, ide preko dioda D kolektorsko i D bazno. Ok, to je to. I na taj način vi tranzistor drajvujete, tako da vam je napon kada vodi tranzistor između baze i kolektora nula, pa tranzistor ne ide u zasićenje, nalazi se u direktnom aktivnom režimu. Naravno, šta je problem? Problem je što ako na ovaj način pobuđujete tranzistor, gašenje tranzistora ide teško, nego morate da čekate da vam pomru po prirodnoj rekombinaciji nagomilani nosioci u bazi. Da biste njih ispraznili, tu postoji još jedan trik, a to je da dodate još jednu diodu, koji će da ide u suprotnu stranu, i ta suprotna strana, suprotna dioda će da omogući pražnjenje, brzo pražnjenje tranzistora. I sad ovde uzmete, možete da stavite nekakav otpornik i da to stavite na nekakav generator napona za uključenje, dakle VB neko bude naponom koji drajvuje bazu, i na taj način ovo će da bude D discharge. Dakle, na taj način možete brzo da uključujete i brzo da isključujete tranzistor. Eto, to je to. To je to što sam hteo da vam pokažem. Ček, možete da ga drajvujete na jedan način, da ga bez ovog otpornika rednog, dakle ovu diodu, možete da, to je još jedan od trikova koji mogu da se rade, dakle, da ova dioda inverzna, što sam je brisao, discharge, zašto li sam je brisao oznaku, dakle, ovako, ovako i nju možete da stavite na ovu stranu, da se brže prazni, dakle da nemate otpornik koji vam limitira struju punjenja, da ima nikakve veze sa strujom pražnjenja. Eto, to je to. Dakle, ovo vam je taj Baker clamp. Dakle, Baker clamp se odnosi na tranzistor sa ove dve diode koje sprečavaju koje sprečavaju tranzistor da ode u zasićenje. Na taj način se tranzistor brže pali, brže i brže gasi. U nekim situacijama gde mi je trebalo da zbuđim nešto na brzinu, da imam brzi bipolarni tranzistor, ja sam to radio. Dakle, ovu šemu sam koristio kod nekih invertora i dosta mi se dobro pokazalo u praksi, dakle, jako brzo sam obični bipolarni tranzistor uspevao da uključim i isključim. Samo da vacim pogled da vidim, hoću li da vam adresiram, ali mislim da neću. Mislim da sam uključio snimanje vremena. Ne, nisam, zaboravio sam to, baš sam namestio sad. Pogledat ću sada. Ova druga šema, pa ta druga šema opet je ista priča, samo je takozvana tiristorska,
ta je samo pobuđujuća šema, međutim, dakle, postoji još jedna šema, to sam vam rekao, u vašoj skripti. Nju nikada nisam pričao, ali sam ju uneo. Međutim, ona ima jednu čudnu spregu tranzistora Q2 i Q1. Tu spregu tranzistora ću da vam pričam kada vam budem pričao tiristore. Pa stoga preskočite sada, sačekajte da ispričam ispravljače, tada ću vam ispričati tiristore, pa se možete vratiti na ovu šemu, lako ćete razumeti. Nikakve fundamentalne razlike u odnosu na ove ideje. Dakle, high side driver košta. That's my point. Ovo je najbolji način i danas svi driveuju high side na ovaj način. Postojale su i neke šeme sa transformatorima, transformator je odvratna komponenta, M je skupa, M je teška i baš onako ima problema i sve se radi na ovaj način i za to postoje integrisana kola. Ako pravite nekakav konvertor, nemojte da pravite high side driver da mu ulazite u ove iznutrice, nego kupite gotovo integrisano kolo. Jedno sam spomenuo, IR2110, ima ih još puno različitih proizvođača to pravi. Ok, to je to, IR2110 ja lično volim jer sam ga prvo koristio negde 90. godina prošlog veka. Ovo je kraj priče o neizolovanim konvertorima, sada prelazimo na izolovane konvertore. Sada pauza da obrišem tabu. Ok, nastavljamo, imam još oko pola sata, se čuo? Da, čuo si. Ok, dakle, imam još oko pola sata, dakle, prelazimo na izolovane konvertore. I prvi konverter koji ćemo ovde da pričamo je flyback konverter. Ja ću ga napišem na engleskom. Flyback konverter. Naravno, flyback, ajde ga napišem ja ćirilicom kako bi to zvanično bilo po srpskom pravopisu, flyback, recimo tako. Flyback ili flyback. To, ok, to je to. Da li je A ili E ovde, ne znam, ne menja ništa. Mene su redovno kritikovali zbog jezika, ovi naši jezikoslovci, posebno jedan koji je pisao rečnik termina u elektrotehnici koji se nije dobro prodavao. I onda je bilo pitanje, ne kaže se buck konverter, nego chopper spuštač napona. To je mnogo lakše da se kaže nego buck konverter. Isto tako je boost konverter chopper podizač napona, ali zato prava stvar je buck boost konverter koji se zove chopper podizač spuštač napona ili spuštač podizač, ne znam, da znam me trenih, ali to je isto, isti bezazan termin. E, onda naravno na to sam ja postavio pitanje kako se kaže flyback, to je letonazadni ili ne znam jakoj, i onda su posle smislili, posle mnogo godina izašlo da se ovo zove indirektni konverter, za razliku od forwarda koji je direktni. Onda ne znamo koji je push-pull, on je takođe direktan, i half bridge i full bridge, to su o tom potom. Dakle, nema veze, ja ću da ih zovem onako kako se oni zovu, ovo se zove flyback konverter. Šta je poenta kod izolovanih konvertera? Svi konvertori koje smo imali do sada su imali V-in, koji je vezan na jednu masu, dakle ovo je bio V-in, i imali su potrošač kome obezbeđujete V-out, ali taj potrošač je takođe vezan na istu masu. Ovo i ovo je ista masa. Međutim, vama vrlo često odgovara ovakva stvar, da imate na jednu masu vezan V-in, i ovde vučete neku I-in, imate nekakav konverter koji se kači tu, dakle ovde je bio vaš konverter, koji se kače ovde na masu i obezbeđuje V-out, to ćete imati i ovde, konverter koji se kače na masu, ali šta se događa sa V-out? V-out se obezbeđuje ovde, negde dalje. Evo ga, i ovde imate plus minus V-out, i struju, i out. I nema nikakve galvanske veze između ova dva. Ups, kako je to moguće? Teorija električnih kola će na ovo da poluti. Zašto? Zato što ovo kolo, oni kažu, nije dobro definisano kolo. Zašto nije dobro definisano kolo? Zato što nema povezan graf. Međutim, meni nije bitno da kolo bude dobro definisano, meni je bitno da imam konverter koji radi i koji mi obezbeđuje izlazni napon koji pliva, koji nije vezan za ulazni napon. Kako to možete da postignete? Da li postoje takva kola? Kako da ne? Teorija kola vam obezbeđuje takva kola koja je u pitanju neizmenični napon. Uzmete ovde, zakačite se, ovde vam je faza koja se označava sa L, ovde vam je nula koja je neutral koja se označava sa N, na ovim raznoraznim prekidačima i tim električarskim stvarima, i ovde vežete transformator. A ovde vežete sekundar transformatora i koliko vam drži izolacija transformatora,
tonko može da vam pliva sekundar u odnosu na primjer. To vam je čak različitim propisima, čak i uslovljeno. Morate da budete galvanski razdvojeni iz razno raznih razloga. Može ovde da vam udari grom ili se tako nešto desi, pa onda ne želite da ovo poskakuje u ritmu tog groma. Ili ko zna šta drugo. Dakle, obično se traži, tipična izolacija koja se traži da može da izdrži je 4 kV, dakle prilično veliki napon. Postavlja se pitanje, a kako ovako nešto da napravimo? Kako da napravimo kolo koje nije dobro definisano? I kako se takva kola rešavaju? Jer smisao takvih kola jeste da imaju ne jedno rešenje, nego da imaju beskonačno mnogo rešenja. I to ćemo sada da raščistimo i sa teorijske i sa praktične strane. Dakle, ovo je cilj. Hoću da imam nešto nalik na transformator. Da imam dva dela kola koja međusobno nemaju žicu koja je provodna koja ih povezuje. To se zove galvanska izolacija. Ok, ovo parče tabla ja sada mogu da obrišem. I ja ću da krenem u jedan crtani film izvođenja, a to izvođenje će da počne sa buck boost konvertor. Buck boost konvertor je dosta zgodan za razne izvođenja. Sećate se loss free resistor, on je izveden na buck boost konvertor. Hajde vidimo sad kako ćemo da izvedemo flyback konvertor iz buck boost konvertora. Prva stvar, hoću galvanski izolovan konvertor. Za galvansku izolaciju ja nemam izbora, moram da koristim transformator. Gde ću da udenem transformator? Pa, da vi imate transformator koji je idealni transformator, vama konvertor ne treba. Ono što je problem magnetizacione induktivnosti, LE. Vi imate kod bilo kog transformatora koji je realan, koji je motana komponenta, koje su dostupne, ne znam zašto, sam podigao to. Dakle, evo ih neki od mojih radnih transformatora, recimo ovako nešto. E da, evo vam ga jedan transformator. Pogledajte kako je motor. Vidite, imate primar, imate sekundar, ups, nije boga mi. Aha, imate jedan sekundar koji je baš lepo galvanski izolovan. Vidite u čemu je razlika. Galvanska izolacija, koliko je veliko rastojanje da vam ne skoči varnica. Onda imate i ovakve transformatore, a ovaj transformator je nešto nalik na strujni transformator. Sećate se ono, jedan turn. Evo ga, taj turn. Jedan okret. Dakle, ovde neće čak biti jedan, neće biti dva. Onda, šta imamo još? Imate transformatore koji izgledaju, na primjer, ovako. Ali, da vam sad ne ulazim, ne otvaram transformatore da vidite unutra kako je izvedena izolacija, to je dosta važna stvar. Čekajte, ali imam još neki sa lepom izolacijom. Evo ga. Ovo vam je ta ideja galvanske izolacije. Dakle, da imate dva namotaja koji su fizički barijerom koja treba da obezbedi izolaciju razdvoja. E sad, ja moram da imam, da ako mi je ovde napon plus minus V1, ovde će da bude plus minus V2, V1 srednji će da bude jednako nuli zbog magnetizacijone induktivnosti, a zbog idealnog transformatora će i V2 srednji da bude jednako nuli. Dakle, ja gde god ubacujem transformator moram da imam da je srednja vrednost napona jednaka nuli. Prvi deo. Drugi deo je prva šema u izvođenju, dakle prvi krug kaže ovako. Ja nacrtam jedan običan buck boost konvertor. I gledam taj buck boost konvertor i on izgleda ovako. Ovde ima kalan. I ovde će da bude plus minus VL. Na VL-u vam je uvek srednja vrednost napona jednaka nuli u ustavljenom stanju, dakle to je volt second balance. I ovde će biti E out koji je manji od nule. I ovde će biti plus minus V out koji je manji od nule. C, L, D, S. Ok, super, to je to. I gde ja mogu da ubacim transformator? Ja mogu da ubacim transformator paralelno kalanu. Zašto? Zato što je VL srednji, VL srednji jednako nuli. Prema tome ja ću sada da uzmem i da ubacim transformator, dakle to je druga šema, drugi trenutak u izvođenju, ovde VIN. Ja neću sada da označavam ponovo, ovde neka mi bude S prekidač. I sad šta ću da uradim? Ovde će mi doći kalem L. Onda ovde ću da ubacim transformator i taj transformator neka bude sa prenosnim odnosom 1 prema 1. Dakle, ništa neću da izmenim. Ovde će da mi dođe dioda D, ovde će da mi dođe kondenzator C, ovde će da mi dođe E out, i ovde će da bude plus minus V out. Ok, to je to. I sad pogledajte šta imamo ovde. Ništa. Dakle, ako mi ovde struja ide koja ulazi u tačku, ta ista struja ovde mora da izlazi iz tačke ide.
Ovo ovde mi je plus minus VL, 1 prema 1 plus minus VL. Dakle, ja sam udenuo transformator 1 prema 1 i to što sam udenuo transformator 1 prema 1 mi ništa nije promenilo u kolu. Ništa. Sve ostalo isto. Ide, ide. Međutim, to mi je dalo mogućnost. A ta mogućnost je realizovana na trećoj šemi, a to je mogućnost galvanskog razdvajanja. Ja ću sada ovde da stavim prekidač S, pa mi ovde dolazi kalem koji mi obezbeđuje da je srednja vrednost napona na transformatoru 1 ka 0. Pa će ovde da mi dođe 1, pa će ovde da dođe 1, ali to više neće biti na istoj masi. Ovde dolazi dioda, ovde dolazi kondenzator, to se spoji i evo ga ovde i out. To i out će i dalje biti manje od nula i plus minus V out će biti manje od nula. To je to. I sad sam ja razmasio kolo. I ovo je prvi trenutak gde imam galvansko razdvajanje. Šta to znači? Probajte ovo da simulirate. Svaki simulator će da pukne i reći će da imate current source cut set. Dakle, to je vrlo ovako lepa rečenica. Current source cut set. Šta to znači? Prvo, current source su vam strujni izvori, a jedna posebna verzija strujnog izvora je otvorena veza. To je struje jedna ka nuli. Cut set je snop. A taj cut set kaže, ovaj deo kola je sa ovim delom kola povezan sa strujnim izvorima. A to su sve strujni izvori koji imaju struju nula. Dakle, to vam je current source cut set. To se analizom topoloških matrica vidi da imate current source cut set, da se raspada graf mreže. Dakle, oni sve current source-ove pretvore u otvorene veze, istestiraju celu stvar, raspada se graf, aha, to je current source cut set. Međutim, ovde happen to be da nema nikakve potrebe da se bilo šta pretvara u otvorenu vezu iz ovoga koji ne znači ništa, jer su otvorene veze već ti current source-ovi koji prave cut set, odnosno da ovaj deo kola nije vezan s ovim delom kola. Kako se takva kola simuliraju? Takva kola se simuliraju tako što vi graf morate da povežete. Zašto? Šta to znači? Evo ovako. Vi uzmete ovde i izmislite nekakav napon koji ću ja da zovem Vx. Za bilo koju vrednost napona Vx ovo kolo ima rešenje. Dakle, šta god vam padne na pamet. I to je kolo koje ima beskonačno mnogo rešenja. Kako vi vršite simulaciju? Pa što biste vi stavljali Vx? Vi od beskonačno mogućnosti za Vx izaberete jednu mogućnost i ukinete galvansku izolaciju. Dakle, vama kola koje imaju raspadnut graf imaju jedan stepen slobode po jednom stepenu raspadanja grafa. Dakle, ako imate dva subgrafa, imate jedan stepen slobode, a taj jedan stepen slobode je onaj napon Vx koji vam povezuje, napon koji vam povezuje potencijal 1, onog visećeg dela grafa, sa referentnim potencijalom uzemljenog dela grafa. To je to. Dakle, simulacija mora da ide sa dodatnim uzemljenjem. A upravo smisao je da ne bude, smisao galvanskog razdvajanja, galvanske izolacije jeste da to ne bude umnoženo tu. Dakle, to je jedan deo priče. Drugi deo priče kaže, ok, ovde imam kalem, imam transformator. Što bih ja to uradio? Pogledajte ovo. Ovaj transformator sam ja analizirao, pogledajte ga ovde, kao idealni transformator. Ja mogu da sa ovim kalemom L sve to analiziram kao savršen transformator. Dakle, meni je L magnetizacionu induktivnost transformatora. Dakle, ja sad nemam ekstra komponentu koja je kalem i paralelno njoj transformator. Taj kalem se integriše kao magnetizacionu induktivnost transformatora. Jednom pre više od 20 godina, kada sam nešto izmišljao iz trofaznih ispravljača, izmislio sam 2000-te je baš izašao taj rad, to su neka dva ispravljača trofazna, i uzmem nešto, smišljam i dođem do neke konfiguracije koja je imala ovo. I uzmem i namotam idealni transformator i krenem da motam kalem. I onda se setim, jo Bože, koja glupost. I nikada nisam namotao taj kalem. Odmah sam se setio što treba da radim, izbacam taj kalem i ovde stavim vazdušni procep da bih dobio potrebnu induktivnost. Još ću da vam ispričam oko toga kada vam budem pričao o kalemovima i transformatorima. I kod flybacka ove transformator za flyback se obično ni ne tretira kao transformator, energetičari to zovu spregnuti kalemovi. Još ću da vam pričam o tome. Ok. Dakle, ja sve ovo realizujem kao jedan savršen transformator.
Kako moja šema izgleda, to je šema 4. Šema 4 će izgleda ovako. Imam ovde VIN, okay. Onda imam prekidač, onda imam transformator. Taj transformator i dalje neka ima 1 prema 1. 1, 1. Ovde će da mi bude dioda, ovde će da mi bude kondenzator, ovde će da mi bude strujni izvor sa strujom negativnom i ovde će da mi bude izlazni napad. Vout koji je manji od 0. Ok. Što ovde ne valja? Dakle, prva stvar koju vidite, to je, a što bih ja imao ovaj prekidač koji mora da ima high side driver? Ja sada, kada izvršim galvansko razdvajanje, čekajte, nisam vam nacrtao galvansko razdvajanje, evo sad ćemo da ga ucrtamo ponovo, galvansko razdvajanje, evo ga. Dakle, pogledajte, ovde je nestala jedna komponenta, nestao je kabel. Gde se ona integrisala u promenu modela? Dakle, ovaj transformator je sada savršen transformator, a ovo je bio idealni transformator i ovde je bio idealni transformator. Ok, dakle, šta je sad poenta? Hoću da izbacim high side driver. Šta će mi high side driver ovde? Dakle, ne odgovara mi da imam high side driver. Šta ću da uradim? Ja ću da izmenim redosled. Dakle, to će biti peta šema i ništa se neće dogoditi. Dakle, evo ga ovde VIN. Onda, e sad ću da nacrtam kako mi to obično crtamo, ovako, i ovde ću da nacrtam prekidač S. I sad pogledajte, sećate se šta je, kolika je skalamerija bila. To je jedno integrisano kolo, ali je ipak skalamerija, ipak je komponenta koju morate da kupite, koju morate da zalemite, koja može da se zalemi pogrešno, koja može da pregori, bolje da nemate takvu komponentu. Nemate takvu komponentu. Ne treba vam high side driver, sa low side driverom završavate posao driveranja prekidača S. Evo ga ovde jedan, ok. I šta ću da uradim sada? Ovo ću ostalo da precrtam. Dakle, 1, evo je dioda D, evo je kondenzator. Ok, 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 ok. Evo je struja. Šta je ovde problem? Problem je što je I out manje od 0 plus minus V out je manje od 0. Šta ja proglašavam da je plus, šta je minus? Povol Andara visi u vazduhu. Meni je potpuno svejedno, ja mogu da okrenem V out, mogu da okrenem I out i da njih proglasim za neke vrednosti koje su pozitivne. Dakle, ja mogu da uzmem i da ovo kolo zapravo mirorujem. Dakle, šta mogu da uradim? Dakle, šta sam uradio? Ovo sam, ajde, vratio sam šestu šemu. Dakle, šesta šema će da izgleda na sledeći način. Vidim. Evo ga, transformator, jedan za sada. Evo ga ovde S, evo ga sekundar, ovde neka bude 1. E sad šta ću da uradim? Ja ću da okrenem stvari naopako. A da okrenem stvari naopako, to znači da nacrtam kao mirorovano ovu šemu. Sad ću da je mirorujem, ovu jedinicu ću da prebacim dole. Dakle, evo je tačka i ovde će da dođe 1. Onda će ovde da mi ide dioda koji ide na ovu stranu. Evo ga. Ovde će da mi ide kondenzator. I sad pogledajte, ja sam okrenuo sliku, sad ću da okrenem i V out i out, samo ću da ih nacrtam ovako, I out, koji je ostalo isto da curi na dole, a šema je okrenuta naopako, dakle u odnosu na ostale elemente on je okrenut, ovo I out je veće od 0 i ovako postavljeno V out će da bude veće od 0. Dakle, ja sam V out i I out okrenuo, oni su zadržali istu poziciju, a ostale komponente su samo flipped over, dakle, one su zapravo promenile poziciju, one su promenile poziciju, a zapravo smo prešli na pozitivno V out i na pozitivno I out. Dakle, ovu šemu smo nacrtali flipped over, a onda sam okrenuo smer I out i okrenuo smer V out. Ok. Šta se ovde radi još? Ovde se uradi sedma šema. A sedma šema kaže, a što obično ne vole ljudi da imaju nešto u masi? I onda se to obično crta ovako, V in. Zašto ne vole da imaju u masi? Zato što volite da imate masu na koju možete da se kačete, da vam je sve dole čisto, da se sve kače što je moguće više stvari na jednu masu. Dakle, V in, ovde neka bude 1, ovo neka bude prekidač S. I sada ću ovako da stavim tačku, čistu masu razlačim dole, a diodu provlačim na ovu stranu. Dakle, dioda će da dođe gore. Evo. I? Evo ga kondenzator C. I evo sad mog novog I out, koji je veći od 0, i plus minus V out,
koji reče nula. Ok. I ovo je 1 prema 1. Dakle, imate sad masu na sekundarnoj strani koja je jasno definisana. Zna se gde je, zna se šta je. Ovo liči na običan ispravljač sa prostim kapacitivnim filtrom, što i jeste. I to dosta dobro izgleda sad. I šta je još ostalo? Ostao je još jedan stepen slobode da pustimo, koji nismo puštali do sada. Ovo do sada je bio običan buck boost konverter, koji je samo transformisana šema i dalje je ona buck boostovala. Recimo, u ovom konkretnom slučaju, bilo V out, bilo je jednako, pošto je promenjen polaritet, D sa 1 minus D puta V. Međutim, ja ću sada, pošto imam već transformator, da iskoristim mogućnost uvođenja novog stepena slobode, a to je prenosni odnos transformatora. I evo ga, ovde neka ide 1, ovde neka ide prekidač S, i sada će transformator da ima prenosni odnos 1 prema N, ovde neka ide dioda D, zajednička masa, kondenzator na masu, potrošač, čekajte ovo da lepše nacrtam, pošto nije lepo nacrtano. Ovde i out, koje je veće od nula, i plus minus v out, koje je veće od nula. Sad vam je jasno zašto sam promenio kameru, da biste sve ove šeme na desnoj strani videli. Ovo ovde, ova šema 8, se zove flyback konverter. I ono je prvi konvertor sa galvanskom izolacijom koji se radi, on je malko specifičan, ima niz čudnih osobina i on je totalno sirotinski konvertor. On vam zahteva minimum komponenata. Jedan transformator, jednu diodu, jedan prekidač, jedan kondenzator. I sva moguća pomoćna napajanja, za napajanje neke kontrolne logike ili tako nešto, se listom realizuju kao flyback konverter. Jedan od omiljenih konvertora koji se jako mnogo koristi. Ok, e sada ćemo da krenemo u analizu flyback konvertora, međutim tu analizu ću da vam uradim prvo u continuous conduction modu sa small ripple aproksimacijom jer imam još 10 minuta, ali to ću da uradim tako što ću. Evo nas, nastavljamo posle brisanja table što sam najavio, sam se prekinuo u snimanju pola rečenice, dakle flyback konverter. Ovaj flyback konverter analiziram naravno prvo u continuous conduction modu. Poslednji discontinuous koji ću vam raditi je discontinuous conduction mod kod flybacka, ali o tom potom. I prvo ću da uradim small ripple aproksimaciju, zato što imaš 10 minuta otprilike, čekajte, sam je uključio vreme. Verovatno nisam. Kako 10 minuta? Ovo je neko čudno vreme koje nekad jesam uključio, nisam uključio. Ovako, resetujemo i to još pišemo recimo 10 minuta, malo manje 10 minuta. Dakle, small ripple aproksimacija. I sad šta se događa? Evo ga ovde Vin. E, to V in neće da bude vremenski promenljivo, nego neka bude konstantno, dakle V in. Onda ide transformator, malo ću više prostora da odvojim za taj transformator, vidjet ćete kasnije zašto. Ovde transformator, evo ga, ovde neka mu bude 1, ovde neka ide prekidač S, ovde neka ide drugi deo sa N-om, dioda D, kondenzator i evo nam ga i out. I out plus minus V out. Ok. I moramo da uradimo brzu analizu ovog konvertora koristeći small ripple aproksimaciju. Prva stvar koja mora da se uzme u razmatranje, to je ovaj transformator ne može da bude idealni transformator. On mora da bude savršen transformator i magnetizacijona induktivnost će da igra jako veliku ulogu. Dakle, ovo ovde će biti LM, a ovo će biti IM. Tu komponentu niko ne ugrađuje. To vam je fikcija teorije električnih kola, koja vam predstavlja transformator kao vezu između idealnog transformatora, ovo je sad postao idealni transformator, i magnetizacijone induktivnosti, o čemu je na analognoj elektronici bilo reči. Ok, e sad sledeća stvar je small ripple aproksimacija. Small ripple aproksimacija kaže sledeće. Ja ovde imam struju IC, i ovde ću da imam napon na magnetizacijonu induktivnosti. Small ripple aproksimacija mi kondenzator zameni naponskim izvorom, a kalem mi zameni strujnim izvorom. Strujni izvor
će da ima struju koja se zove ILM, koja će biti konstantna, a ovde će biti napon na kondenzatoru VC koji ujedno i Vout. I to je to. Naravno, šta mora da važi? Plus minus VLM. VLM srednje mora da bude jednako nuli i IC srednje mora da bude jednako nuli. Ovo je volt second balance, a ovo je amper second balance. Ok, to smo završili. Kad smo to završili, idemo dalje. Kaže ovako, imam prvu situaciju u kolu kada je S on. Ta će situacija da traje, čekajte prvo da napišemo kada to traje, ta će da traje za 0 manje od T, manje jednako T, manje od D, TS. I tada imam da je S jednako 1 i da je dioda jednaka 0. Zašto? Prekidač je spojen, imam pozitivan napon ovde. Šta se događa? N ide na suprotnu stranu, greška u crtanju, izvinjavam se, nije forward, nego flyback converter. Dakle, evo ga ovde, dole ću da prebacim tačku 7. Dakle, ovde imam napon VLM je jednako VIN. Ok? Zašto? Zato što je prekidač zatvoren i vidite da na magnetizacijonu induktivnost dolazi VIN. Taj napon se pretvori u plus minus N VIN ovde. Dakle, anoda se nalazi na minusu. Imam nekakav pozitivan Vout, prema tome dioda sigurno ne vodi. VLM je jednako VIN. Dioda ne vodi, prema tome IC je jednako minus i out. IC je jednako minus i out. Ok, to je sve što mi treba za sada. Imam drugo stanje u kolu, što kaže vreme, dobri smo, da je DTS manje jednako T manje od TS. U tom slučaju S je jednako nuli. E sad pazite, kada S je jednako nuli, kada ne vodi prekidač, struja magnetizacijone induktivnosti mora da nastavi da teče. To je stvar koja zbunjuje početnike uvodka. Ta magnetizacija će da se vrti u ovom strujnom kolu ovde. To će da se vrti u kolu primara. Te struje neće biti, ona nije merljiva, nije vam dostupna merenju. Dakle, to mi je matematička fikcija. Ona vam predstavlja fluks u jezgru. Dakle, to mi je fiktivna struja koja vam održava fluks u jezgru. Dakle, šta se događa? Ona iz ovog izlazi iz tačke idealnog transformatora. Da biste namirili amper navojak balans na idealnom transformatoru, mora struja da ulazi ovde. Prema tome, dioda će da vodi. E sad šta se događa tada? Uvek vam na transformatoru postoji samo jedan namotaj koji vam definiše napone na svim ostalim namotajima. Dakle, VLM će nam biti interesantan, sad bi ovu kružnu struju trebalo na neki način obrisati, međutim to ne mogu da radim. Ono što vidim, to je da će kada dioda vodi Vout da mi dođe ovde, plus minus Vout, pa će mi VLM biti jednako čemu? Dakle, minus od Vouta dolazi na tačku, plus na netačku, znači minus Vout kroz n puta 1, znači minus Vout kroz n. A šta je sa IC? IC je jednako struja diode minus i out, znači ID minus i out. A da vidimo kolika je ta struja diode ID, dakle to je struja diode ID. Imam amper navojak balans na transformatoru koji kaže n puta ID, to je sa plusom jer ulazi u tačku. Izlazi iz tačke struja magnetizacije, znači minus ILM je jednako nuli. Dakle, ovo je amper navojak balans, strujna jednačina, strujna karakteristika idealnog transformatora. Zato su vam na analognoj elektronici modeli transformatora tako detaljno pričani. Prema tome, koliko je ID? ID je jednako 1 kroz N ILM. Dakle, IC je jednako 1 kroz n i lm minus i out. Ok. Šta su mi bitne jednačine? Ova jednačina, ova jednačina, ova jednačina i ova jednačina. Dakle, to su mi bitne jednačine. Koliko imam vremena, više skoro da nemam vremena, neću da crtam dijagrame sada, ali ću da izvedem šta mogu da izvedem. A to kaže ovako, vlm srednje je jednako nuli. Volt second balance. Šta će mi vam reći? Da je DTS puta VIN. Pa onda šta imam? Minus Vout kroz N puta D'TS jednako 0. Aha, TS i TS se uvek skrati, ja ih obično i ne pišem kad radim za sebe. Dakle, dobit ću da je Vout kroz N D', to ću da prebacim desno, jednako DVIN. Odakle je Vout?
jednako d, m će da se prvo domnoži gore, pa će biti d kroz 1 minus d puta d. I ovo je prenosni odnos Feibel konvertora. I vidite da stepen slobode n se pojavljuje u tom prenosnom odnosu. To će biti fantastično važno za dalje tok naše priče, jer će nam omogućiti mnoge korisne stvari. Naprimjer, jako velike prenosne odnose sa malom štetom po cenu komponenta. Ali polako, to je za sledeću nedelju. Druga stvar je pitanje, a kolika mi je struja magnetizacione induktivnosti? Kaže ovako, ampere second balance IC srednje je jednako 0. To znači da je DTS puta minus i out, čekaj da veliko slovo i out, puta minus i out, pa onda ide plus d prim ts plus d prim ts puta, e sad evo je druga važna jednačina, 1 kroz n i lm, to i lm ne znam, minus i out jednako 0. Ts i ts je naravno skrate i ovde imamo minus d i out. Pa ću od ovoga da imam minus d prim i out, je li tako? I onda što još imam? Imam da je to još plus d prim kroz n i ln jednako 0. Ovo je, se svodi na d prim kroz n i ln d je jednako. Minus d je minus d prim. Kad prebacite na drugu stranu, bit će d plus d prim. D plus d prim je 1, to je jednako i out. Odakle, nepoznato i ln, dobijam u funkciji i out kao n kroz 1 minus d puta i out. Ok, to je to. I ima još nešto što mogu da uradim ovo. I tu ću da prestanem za ovu nedelju. A to je kolika je ulazna struja i in. Kad vodi prekidač, tada je ulazna struja, struja i LM, je li tako? Dakle, ne vodi dioda, pošto ne vodi dioda, ovde nema struje, ovde nema struje, dakle, IM, IIN je jednako i LM, i LM. A kada prekidač ne vodi, IIN je jednako 0. Ok. Aha. A šta je ovo? Ovo i LM mogu da iskoristim da odredim koliko je IIN. Dakle, IIN srednje, IIN veliko je IIN srednje, što je jednako 1 sa TS puta DTS, koliko teče struja, a to je ILN, pa se TS i TS krate, što je D puta ILN. Odakle vam je IIN jednako N, D sa 1 minus D puta IOUT. Ok? Zašto je ovo bilo značajno? Pa koliko je V in i in? V in i in je jednako V in puta N D sa 1 minus D puta I out, što je, uzmete pa grupišete ovako, jednako V out I out. Što će reći da je P in jednako P out, odnosno da je koeficijent korisnog dejstva 100%, što smo i očekivali, pošto nema disipativnih elemenata u kolu. I evo vidite, ovo mi je moć integralnih zakona koja može da se pokaže ako znate šta radite. Ako ne znate šta radite, slaba vajda da ćete nešto korisno da izvučete iz integralnih zakona. Međutim, meni su integralni zakoni rekli kolika je ulazna struja, koliki je izlazni napon, koliki je koeficijent korisnog dejstva, a da nisam nacrtao ni jedan jedini dijagram. Naravno, to možete da radite kad ste jedno 100 puta nacrtali sve te dijagrame i kad razumete šta se događa u kolu. Tako da nije baš mnogo poučno na taj način predavati, pogotovo ne početnicima, i to je otprilike Bourbaki pristup u obrazovanju, onaj new math koji je 60. i 70. godina bio popularan, krećemo od abstrakcije. To je otprilike kao da uzmete da ovako ispredajete konvertor, da nigde niste videli struje i napone. I kažete, nema veze, to su integralni zakoni, to je abstrakcija. Toliko za ovu nedelju. Rešili smo flyback konvertor, detaljna analiza sledeće nedelje. Klik. I još jedan klik.